Dobar dan, dobrodošli u Među nama. Moje ime je Đuro Svilar. Nove tema o kojima ćemo pričati u naredna dva sata, od protesta izbora do nedeljica, ali i susreta u Njujorku na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. A ovo su najvažnije vesti po našem izboru. Opozicione stranke koje organizuju proteste Srbija protiv nasilja potpisale dogovor za pobedu. Sama činjenica da su organizatori protesta inicijatori ovakvog dogovora, govori vam da će ove organizacije i dalje sarađivati i možda činiti jednu zajedničku listu na predstojećim izborima, a to će zavisiti isključivo u procene u trenutku raspisivanja izbora. Hoćemo li na glasanje u radni dan, kako najavljuje predsednik Srbije? Ono što sam gotovo 100% siguran, to je da neće biti ni 4. marta, ni 3. marta, niti ima logike da budu održani u martu, jer to s jedne strane nije bio zahtev opozicije. Zahtev opozicije da izbori budu održani do kraja ove godine. Supruga predsednika Srbije sve prisutnija u spoljnoj politici. Tako da jeste sigurno njegov cilj da i Tamaru Vučić instrumentalizuje u smislu da ona šalje jednu lepšu sliku njegove autokratske vladavine u Srbiji. U dolini Jadra danas mirno i bez građevinskih mašina za rušenje kuća. Da li je jučerašnji pokušaj nastavak kampanje za eksploataciju litijuma? Suština je moje uverenje da je projekat Jadar već poodavno u postupku realizacije. Zelenski i Lavrov naizmenično prisustvovali sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u temi dana o izbjegavanju političkog susreta godine. Najlepše pesme grupe Regina zajedno sa Filharmonijom ove jeseni svireće se u MTS dvorani. U studio nam dolazi frontmen Aca Regina. Opozicione stranke koje organizuju proteste Srbija protiv nasilja potpisale su u Skupštini Srbije dogovor za pobedu. Od vlasti zahtevaju hitno održavanje vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora do kraja godine. Stranke potpisnice smatraju za pobedu na izborima neophodan dogovor svih opozicionih učesnika i okretanje oštrice kritike, kako se navodi, kriminalnoj vlasti. Sama činjenica da su organizatori protesta inicijatori ovakvog dogovora, govori vam da će ove organizacije i dalje sarađivati i možda činiti jednu zajedničku listu na predstojećim izborima, a to će zavisiti isključivo u procene u trenutku raspisivanja izbora, da li će se tako ostvariti ne najbolji rezultat. Mi se ovde nismo skupili zbog najboljeg rezultata, nego zbog pobede. Ono na čemu ćemo takođe insistirati jesu predizborni uslovi i vi znate da ih mi tražimo već godinama unazad, a sada u ovakvom zajedništvu i sa ovakvom snagom sigurni smo da možemo bar nešto od toga izboriti da bi predstojeći izbori bili više demokratski, slobodni, fair i ravnopravni, jer ruku na srce, mi od 2012. godine nismo imali demokratske, slobodne i fair izbore. I ovde je pitanje kako naći formulu, koji format koji donosi najveći broj glasova u zbiru i koji nam omogućava da dođemo do pobede i da izbegnemo nešto što odbija potencijalne glasače. Znači, da stvorimo sinergiju, da izbegnemo odbijanje. To je ključ. 4. mart tog datuma možda bismo mogli na birališta, ako je verovati još uvek nezvaničnim najavama predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Međutim, izborni analitičari u tome vide jednu nelogičnost. Iako je opozicija zvaničan zahtev o održavanju vanrednih izbora predsedniku Srbije uputila 11. septembra, u javnosti se o tome spekuliše već nekoliko meseci. Posle brojnih pretpostavki konačno smo dobili nešto konkretniji odgovor. Evo, raspisat ćemo i do kraja 31. decembra za 4. marta. Mislim da je to 60 dana. Ili ako ne, onda za nedelju ranije. Međutim, iz CESI da poručuju da je 4. mart upitan. 4. mart, koji je Vučić naveo kao potencijalni datum izbora, je ponedeljak. Možda izbori neće biti ni tad, nego ranije.
a možda i kasnije. Licitiranje datumima predstavnicima opozicije koji su zatražili izbore, kako kažu, postaje zamorno. Da li će biti 3. mart, 4. mart, 7. 12. decembar ili što god, mi smo uradili ono što opozicija treba da uradi. Mi smo tražili izbore zvaničnim putem, poslali smo zahtev predsedniku države koji je po ustavu i zakonima nadležan za raspisivanje tih izbora i mi od njega očekujemo zvanični odgovor. Dok taj odgovor ne dobiju, sve se vrti oko 4. marta, koji sledeće godine pada u ponedeljak. Pretpostavljam da se predsednik nije mnogo bazirao baš tačno na dan kada bi se izbori održali, već da je izračunao da ako bi bili raspisani do kraja godine, odnosno 31. da bi to ispao 4. mart, ne ulazeći tačno da li je to ponedeljak, utorak, sreda ili kako smo obično navikli da to bude nedeljom. 100% sam siguran da kada god budu raspisani izbori da se neće održati radnim danom, već će to da bude održano vikendom, tačnije u nedelju. Predsednik pokreta Slobodnih građana Pavle Grbović siguran je u nešto drugo. Neće biti ni 4. marta, ni 3. marta, niti ima logike da budu održani u martu, jer to s jedne strane nije bio zahtev opozicije da ti izbori budu održani do kraja ove godine, a sa druge strane redovni lokalni i pokrajinski izbori mogu da se dese već u maju ili početkom juna sledeće godine, tako da održavanje odvojenih izbora u martu prosto nema neke logike. A istraživačka logika kaže sledeće. Bilo koji datum da bude neće uticati mnogo na rezultat samih izbora. Marija Čanković, Televizija Nova. Tamaru Vučić, prvu damu Srbije, u poslednje vreme često viđamo u susretima sa svetskim zvaničnicima i na svetskim konferencijama. Ovog meseca se sastala i sa predsednikom Ukrajine, Volodimirom Zelenskim, iako se njen suprug, predsednik Vučić, sa liderom ratom zahvaćene zemlje prvi put sastao tek nekoliko nedelja ranije. At the outset, I would like to send you cordial greetings from Serbia. Tamara Vučić, supruga predsednika Srbije. Znaju je i van granica zemlje, u poslednje vreme naročito. Za razliku od svog muža, već tri puta je bila u Kijevu, a nedavno se srela s predsednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim. Govorila je i u Ujedinjenim nacijama. U junu je s prvom damom Francuske, Brigitte Macron, obišla onkološki centar u Parizu. Koliko god to bila pojava nepoznata kod nas ili retko praktikovana, ako ikad, ovde je to dobra dopuna onoga ili onih praznina koje inače postoje u srpskoj spoljnoj politici ili u srpskom imidžu u svetu, a to je da smo suviše okupirani našim nekim temama koje su uvek grube, tvrde, isključive. Reklo bi se da je u Vučićevoj igri njegova supruga zadužena za Zapad, a Aleksandar Vulin za Rusiju. Malo levo, malo desno, malo istok, malo zapad, malo sever, malo jug. Ja ne bih imao obraza da šalim suprugu na takav događaj, a da sam svom snagom na strani agresora. To može samo neko ko ima duplo dno i dupli moral. Ja ne znam pravo da angažam koju on politiku propagira. To je jedan konglomerat raznih izjava koje su vrlo često nekoherentne i gube se u nekom galimatijosu, ako smem tako da kažem, na štetu Srbije, a ona je jedna pojava evropska. Da li to znači da je prva dama tu da izgladi stvari? Aleksandar Vučić je u čitavom svom političkom radu posvećen samo jednoj jedinoj stvari, a to je da što duže ostane na vlasti. I on tu ne bira sredstva. On je u to uvukao čitavu svoju porodicu. Tako da jeste sigurno njegov cilj da i Tamaru Vučić instrumentalizuje u smislu da ona šalje jednu lepšu sliku njegovu, odnosno njegove autokratske vladavine u Srbiji. Da li je njena uloga i na domaćem terenu? Podsećanja radi, predsednik je najavio izbore za 4. mart. Rejting predsednika je njegova obsesija, da tako kažem. Verovatno će uticati, ali nije to ona matrica njenog pojavljivanja. Ja se plašim da je moderna politička praksa da vas propaganda i potrebe imidža glavnog igrača na nekoj sceni su takve da će sve progutati i sve potrošiti u jednom momentu ako mu to zatreba.
Tamara Vučić radi na funkciji savetnika u Ministarstvu spoljnih poslova. Na toj poziciji je bila i pre braka s predsednikom Srbije. Irena Štikovac, Televizija Nova. Opozicija u Skupštini predstavila je i potpisala dokument Dogovor za pobedu, najavljuju i veliki protest u subotu, gde će se po prvi put od početka protesta Srbija protiv nasilja obratiti sa govornice građanima. Ko će sa kim na izbore, ali i šta gledaoci mogu da očekuju od nove sezone emisije News Night, razgovaram sa mojom koleginicom sa televizije N1, Ivanom Momčilović-Odobašić. Ivana, dobar dan, dobrodošla. Zajednički smo pratili, malo pre smo razgovarali, ti kažeš jesi pratila sve ono što se danas dešavalo u Skupštini. Možda od tih 10 tačaka u tom dogovoru, 3 se na neki način izdvajaju zato što se pominje reč zajedno. Dakle, zajedno će kontrolisati izbore, izbor procesa, ići će zajedno u predizbornu kampanju i trudit će se, ako ja to tako dobro tumačim, da će ići u jednoj koloni ili bar na listi koja će biti faktički imati zajednički cilj. Delujete li ovo kao dobar početak za ono što se zove predizborna kampanja, mada evo od sagovornika moje koleginice smo saznali da se ni taj mart koji se pominje 4. mart da to nije nešto što je da je to ponedeljak i da to nije nešto što je realno. Pa deluje mi dobro kada vidim da ikakvog dijaloga ima. Dakle, ako je dobar početak za izbore, ne znam, zato što ne znam ni da li će izbora biti, ali ono što mi deluje da je dobro, a ne samo ovo što smo danas gledali u Skupštini, nego i ukrupnjavanje na nekim drugim stranama, da konačno onako vidimo da neko se okupio oko neke ideje. Dakle, videli smo, oni kažu zajedno ćemo ovo, zajedno ćemo ovo, zajedno ćemo ono. To je ono što si dobro primetio, kao je jedan imenilac za to što će oni. I to jeste dobro. S obzirom na to da stvarno živimo, ne znam, pričala sam sada sa čovekom koji me dovezao ovamo, kaže koje su teme. Teme su iste, jel da? Mi 20-30 godina pričamo o istim temama. Izbori, kolone, upiranje prstom, ti si mene. Mi 30 godina, pa mislim, koliko ja pamtim, ja pretpostavljam da stariji gledalci i duže živimo to. Tako da, faktički od obuđenja. Nek bude dobar početak nekog ukrupnjavanja i vidjet ćemo da li će tu biti još neko. Marinika Tepić je na neki način apostrofirala REM i RTS. Ona kaže da nije dovoljno da u RTS uđu opozicionari, to je lideri opozicionih stranaka, samo kada protesti izvrše pritisak i kada se protestuje ispred zgrade RTS-a. I ona kaže da bi trebalo da ne samo u odnosu na skupštinsku većinu, nego na ono što predstavlja opozicija danas i nakon protesta, da bi trebalo i oni koji uređuju RTS da ih zovu u emisije i da tu bude jedna debata nenalik onoj pre neki dan kada je gospodin Lutovac bio. Međutim, s obzirom da znamo kako funkcioniše REM i kako funkcioniše današnji RTS, da li je to realno očekivanje i realan zahtev ne samo Marinike Tepić, nego svih onih koji su danas potpisali ovaj dogovor? Ne, zahtev je apsolutno, mislim, kogod da ga ispostavi je realan. Dakle, da li Marinika Tepić, da li neka baka na pijaci koja želi da čuje nekog opozicionara, dakle, RTS je naše pravo da znamo sve. Dakle, ja očekujem da tu vidim i opoziciju i poziciju, dakle, da me informiše u vezi sa svim što se dešava u srpskom društvu, zar ne? Mislim, tako da nije mi nerealan zahtev. Ono što je nerealno, što se to stvarno neće ni desiti. Ja se sećam jedne rečenice Dragana Bujoševića na Odboru za kulturu, koji kaže kako ne govorimo o Rio Tintu. Evo, bila je jedna emisija Kvadratura kruga, koja, by the way, nije emisija koja je informativnog karaktera, već je dokumentarna emisija. Da, je dokumentarna, koja traje koliko traje. Dakle, ja sad ne znam da kad on to izgovara, da li on stvarno misli da je time pokrivena problematika Rio Tinta u Srbiji. To samo govori o tome koliko RTS, ja ne volim da govorim loše o kolegama. Nekako mi je neprijatno da morališem i da ne znam šta, ali da li se stvarno zapitaju da je u redu da nešto ne prenose, da nešto prećutkuju, da
Ja bih se pitala, eto. Pa pitali su se mnogi pre neki dan kad je i bio protest ispred RTS-a, nebitno koliko je ljudi, ali prosto u to vreme kada se odvija protest, odvija se i najgledanija emisija na RTS-u, a to je Dnevnik u 19:30. I o tome nema, dakle, prosto je nevjerojatno da nijedan reporter RTS-a ne siđe samo sprat niže i da ne izvesti o tome. A bile, pa su posle tu devojka, bile je nekoliko puta od svih ovih dešavanja, dakle, bile. Eto, ajmo da ne kažem, oni su na početku krenuli stidljivo da to prate, jeste. Ali ovo mislim na apsolutno sve afere koje nas zapljuskuju sa svih strana. Mm-hmm. To je neizdrživo. Dakle, nemoguće je da ti nemaš novinarski, moralni, ljudski, kakav god, instinkt, želju da preneseš to. Dakle, to je toliko poražavajuće za nas kao društvo, a da ne govorim o Pinku, da ne govorim o svim ovim ostalim. Samo je ovdje upitno da li je to novinarski instinkt ili je to nešto što se zove naredba i poslušnost. Ne, ja ne mislim da postoji ili ne postoji. Dakle, nisam na uredničkim kolegijumima tamo. Mm-hmm. Ali uvek kažeš, ja bih željela to da radim. Ako ne mogu to da radim, ja neću to da radim. Mislim, uvek to postoji kao opcija. Tako da, naravno da na tom kolegijumu neko kaže radi se to i to, ali ti kao novinar kažeš, ej, pa ovo je bilo. Pa vidite vi ljudi što se dešava. Pa hajmo to da uradimo. Pa to je mi to ne smemo da ne uradimo. I onda donosiš nekakvu odluku da li ostaješ tu da radiš ili ne. Eto, to je ono što je meni, to je ono što ja, u vezi sa čim ja razmišljam. Radomir Lazović danas rekao da se ne može očekivati da se više udovolje bilo kakvi zahtevi ovih protesta i da je prošlo vreme kada se to moglo očekivati, ali zato je taj jedan zahtev koji objedinjuje sve ono što smo imali proteklih nekoliko mjeseci jeste izlazak na izbore. Jesu li onda izbori rešenje onoga što smo imali u proteklih nekoliko mjeseci? Jer se, sećaš se, na početku govorilo da to nisu politički protesti, već da su oni izazvani onim tragedijama u maju, a naravno to je vlast i tekako upotrebljavala i govorila da to jesu prevashodno kao alibi da su to politički protesti. Pa nekako meni se čini da izbori su uvek legitimni posao opozicije. Oni za to na kraju krajeva primaju platu u Skupštini Srbije, jeste da obori vlast. Dakle, druga je stvar da stalni neki izbori pokazuju da nema stabilne demokratije. Kod nas je stalno nešto vanredno, kod nas je stalno, tu Vučić govorimo o našem predsjedniku stalno, dakle naša svaka vlada je, izbori su non stop vanredni, vlade su oročene. E, što sad je problem sa ovim sad izborima? Problem negde postoji, ne ulazim u glavu predsjednika, verovatno on zna zbog čega je rekao baš 4. mart koji je ponedeljak, by the way. Ali što da ne, mislim, nek se premere snage. Eto, ja mislim da, jer mene nešto drugo muči i sekira. To su ti predizborni uslovi. Dakle, ne kao izbori kao izbori, dakle, nego predizborni uslovi u kojima će se održavati ti izbori. Kad pominješ te predizborne uslove, koliko je realno očekivati da se oni promene do tih izbora, nebitno kad su? Da li će biti krajem decembra, da li će biti u martu, da li će biti u junu? Pa, apsolutno je nerealno. Uh-huh. Ja sam razgovarala sa, u News Nightu je bili su uglavnom, kada zovemo europarlamentarce iz različitih grupacija koji su u Strasburu, odazivaju se više manje revnosno. I mnogi od njih su bili ovde sa delegacijom, sa tim neuspešnim pregovorima. I kad ja pitam, pa dobro, ali vidite da su, a to je baš bio mi je Matija Žnemeš baš u danu kada je bio taj lep dijalog između Lutovca i Jovanova, ja prepričam šta se desilo, znajući da on to sigurno gleda i kažem, vidite, eto, to je taj dijalog. Mm-hmm. Mislim, to je dijalog na kojima oni tu ništa ne mogu, realno oni ne mogu. To je nešto što mi duboko kao društvo moramo da razumemo. Ne mogu ili neće? Pa, nisam u njihovoj glavi. Ne mogu, neće. Na kraju dana za običnog građanina Srbije to malo znači. Ono što znači je da on vidi da živi u društvu gde nema nikakvog dijaloga.
apsolutno nikakvog dijaloga. Danas smo čuli takođe od gospodina Lazovića da u bilo kakvu priču, koaliciju, razgovore sa SNS-om i SNS-om i SPS-om neće. Na pitanje kolege N1, mislim da je sa N1 postavljeno to pitanje, primetno je da nema Narodne stranke, da li to definitivno znači da oni ne idu sa njima, pošto nisu potpisnici ovog dogovora. Lazović je rekao da se Narodna stranka sama isključila. Nakon toga stiže jedno saopštenje. Da. Ja ću samo pročitati deo koji se odnosi na, kao reakcije. Kaže, protesti pripadaju građanima, ne političarima i političkim strankama i ovakvi pokušaji politizacije protesta su uništili proteste i narodni bunt je proćerdan, pa sad tu ima još jedno objašnjenje, ali ovo je najbitnije. Da. Kako ti čitaš, što je shvataš ovo što je saopštenje Narodne stranke? Dakle, ajde, posle ću o tome kako čitam to saopštenje. Dakle, bilo koje prepucavanje, bilo koja priča oko toga šta se u maju dogodilo Srbiji je toliko, ne znam, iz pijeteta prema toj ubijenoj deci, prema tim mladima, pardon, u Mladenovcu, ne mogu stvarno da, ne želim da komentarišem. Dakle, ne želim. Mi smo videli šta se desilo, mi smo videli zašto su ljudi izašli na ulice. Dakle, gledali smo onu konferenciju kada ministar prosvete kaže zapadne vrednosti, reality, ma ne, to ništa, ne, mi živimo u tako super jednom društvu, videli smo ko je pokazao spisak. Dakle, hajmo da se setimo. Da se setimo šta se dešavalo, odricanje bilo kakve odgovornosti za ono što se desilo i suočavanjem sa tim, dakle, to je na većini je da se time bavi. Ovo sada što ide posle toga, ne želim da komentarišem, nekako razmišljam o tome da i ranije su bile nekako, ne znam, stalo naša opozicija ima potrebu da se politički, da se nadgornjava. Mi vidimo sve te sujete vide i obični gledalci naši. Dobro si reč upotrebila. Možda to nadgornjavanje je najbolja reč. Ili čak i ta sujeta. Međutim, iz novinarskog ugla, dakle, šta misliš, da li ovo znači definitivno okretanje Narodne stranke ka toj desnoj opciji i ulazak u neku kolonu sa Dverima, Zavetnicima, Milošem Jovanovićem? Ali to je sve legitimno. Jeste, ne, ja samo pitam kako to... Da, to je sve legitimno. Narodna stranka od uvek se... Dugi niz godina unazad se profiliše kao stranka koja govori Evropska unija i tako, ne. Dakle, ide ka tom desnom spektru. Nije to ništa sporno i to je u redu. Dakle, oni će kandidovati svoju politiku, možda sa Dverima, potpisivali su zajedno oni već neke, možda sa novim DSS-om, sve to legitimno. Meni samo smeta, a pretpostavljam da i građanima smeta, to da svi kažu nama je cilj da srušimo Vučića, nama je cilj da napravimo društvo bez nasilja, nama je cilj, a onda dobijamo ovakve priče. Dakle, to jednostavno ne ide jedno sa drugim. Jednostavno, dakle, sećate se prošlih izbora, kada je bila opet potpisana neka deklaracija o nenapadanju. Tada je i Tadić učestvovao, pa je izašao iz parlamentarnog života. Dakle, šta su oni potpisali? Nije prošlo 3 dana, oni su se međusobno napadali. Dakle, oni zovu danas iz Narodne skupštine, zovu ispred skupštine u subotu u 18:00 na novi protest, kažu biće velika bina. Na toj bini će se po prvi put od početka protesta Srbija protiv nasilja naći i oni ljudi koji su sad bili u pozadini kao neka vrsta organizatora ovih protesta, to jest politički lideri. Očekuješ li i šta očekuješ da ćemo čuti sa te govornice iz njihovih usta? Hoćemo li čuti nešto drugačije u odnosu na ono što smo slušali proteklih, koliko sad već, skoro 5 meseci? Ja od opozicije očekujem da građanima ne kao analitičarka, kao građanka, kao novinarka na kraju da kandiduje svoju politiku, da kaže mi ovo radimo. Dakle, mi živimo u državi koja je puna mistifikacija. Mi mistifikujemo sve. Mi nemamo inflaciju, mi super živimo. Ja moram da pomenem taj parizer, pa koliko god da ga puta ponovimo, nije dovoljno. Dakle, nama se servira parizer kao delikates. Nije suština... Mi želimo, zar građani ne žele standard u kome mogu da kupe čak i parizer ako žele? Why not? Mislim, kupi parizer. Ali nemoj mi određivati šta ću ja da jedem i da mi govoriš da je to skroz okej. I pritom me obtužuješ da sam ja krug dvojke.
Mislim, šta to znači? Ne, nije, ja sam građanka ove zemlje i ne želim da mi se to servira. Dakle, ja očekujem od opozicije da krene da demistifikuje te stvari, da govori o onome što će oni kandidovati kao kontratežu ovome što živimo. A mi živimo svet u kome, evo, ne znam da li ste to videli, pretpostavljam da jeste, da je dvogodišnje dete dovezeno u Tiršovu ulicu neuhranjeno. Mm-hmm. Dakle, reaguje zaštitnik, da. Jedin. Ali zamislite koliki je dug vremenski period trebao da je to dete zanemarivano, kontinuirano. Mi smo skoro imali sličan slučaj višegodišnjeg zanemarivanja. A to je očigledno slojevit problem koji ide od centara za socijalni rad, od mnogih drugih institucija. Od skretanje glave. Yes. Skretanje glave. Dakle, mi okrećemo glavu. Non-stop okrećemo glavu. Malo pre smo zajednički gledali prilog moje koleginice Irene Štikovac, koja prilog se radi, dakle, o prvoj dami Srbije. Ona se pre nekoliko nedelja sastala sa Volodimirom Zelenskim u Kijevu. Bila je u Parizu sa suprugom Emanuela Makrona, dok je njen suprug danas u Ujedinjenim nacijama, to jest u Njujorku. I čekamo istorijski govor, jel da? Ako se opet vratimo i napravimo, mada je teško možda praviti paralele, ali sećamo se da poneke prve dame su bile i tekako aktivne u političkom životu. Neke su kreirale možda političku stvarnost u Srbiji, preoshodno mislim na Mirjanu Marković. Kome se onda obraća supruga Aleksandra Vučića? I zašto baš sad? Možda je to bolje pitanje. Pa to bilo, ne znam, bila je ona i ranije, ono, povremeno bude aktivna. Ali je sad aktivnija. Pa da, sad je nešto da aktivnija. Pa ne želim da se sećam Srbije u kojoj je kreirala politiku jedna prva dama. Prvo to, takvu Srbiju ne želimo. Setit ćemo se šta nam je sve donela. Ne znam koju poruku šalje, sigurno marketinšku, naravno. Ja bih više volila nju da vidim u Srbiji. Ja bih više volila da vidim aktivnosti prve dame u Srbiji. Da pogleda, juče su mi u gostima bile neke profesorke. Bio je jedan profesor iz Pirota, Gordana Bjeletić, naša iz Niša, snimila priču o čoveku koji je dobio otkaz zbog toga što je... Imaćemo i mi prilog o tome. Da. Pratite nas. Ja želim da se prva dama time bavi. Ko obrazuje našu decu? Ko su direktori tih škola? Zašto je ovo dete zanemarivano? Šta se desilo sa onom devojčicom? Kako da sredimo medije tako da od ubice iz ribnikara ne stvaramo heroje? Dakle, ona treba da podiže svest građana o društvu, o boljem društvu. Možda je ovo sad neka patetika, možda je ovo neka utopija, prihvatam, ali ja to očekujem od nje, da se ona time bavi. I za kraj, naravno ne manje bitno od svega onoga što smo sada pričali, kreće nova sezona, već je krenula nova sezona tvoje emisije News Night na N1. Pa eto, možda je dobro pitanje šta očekuješ od nove sezone, ali u smislu onoga što smo se jedno drugom žalili malo pre, a to je da imamo jedno te iste ljude koji se vrte u krug jer ovi drugi neće da pričaju. Šta misliš kada bi i uputila recimo poziv prvoj dami Srbije, da li bi došla u tvoju emisiju? Kao koleginica možda. Evo ideja. Ja samo znam da se ja samo dopisujem i raspisujem mailovima i ne odustajem od toga. Mm-hmm. Mislim da je to škola studija B i 92-ke koju sam prošla. Uvek pošaljem uredno mail. Znam da neće, ali uredno. Poštovani, zarez. Molim da vas da nam obezbedite sagovornika na temu. Nekad više i ne odgovaraju. Dakle, ministarka prosvete. Ma mislim, i moje kolege isto. Tako da ja ne verujem da će se oni otvoriti nama i doći. I to nije okej. Okay. Ja sam napisala ministarki prosvete, evo i ovim povodom je zovem, da su i gledaoci N1 roditelji. Mm-hmm. Dakle, nisu samo oni koji gledaju RTS Pink i ne znam gde se ona već pojavi, nego i oni su roditelji. Ili ministarki je Dani Grujičić. Dakle, imali smo priču o onkološkim bolesnicima. Dakle, i oni koji gledaju N1 imaju takve probleme. I oni imaju pravo da čuju šta, a ne da nekim nameštenim konferencijama za novinare otmu nam mikrofon. Tako da u tom smislu ništa ne očekujem. Dolazit će nam opet isti ljudi, ali mi nastavljamo da radimo svoj posao i svaki put ćemo kao
govoriti, kao Đoko Vještica na studiju B. Nije se odazvao na poziv, nije, pa jednog dana, ko zna, možda me Tamara Vučić iznenadi, na primjer, why not? Mislim, bilo bi dobro. Zašto da ne? Ja želim da ti se to desi. Pa, mislim, ne bih prvo, ako bih nekog želela da intervjuješem, ne bi ona bila prva. Ali da se otvore, da dođu kod nas, nismo mi tajkunski mediji, mi smo novinari, mi postavljamo pitanja, mi želimo odgovore. Naši ljudi koji nas gledaju takođe trebaju odgovore, ali ne nameštene, ne napisane na papiriću. Ivana, hvala ti na današnjim odgovorima. Toliko za ovu priču. Pa ćemo se vidjeti nekom drugom prilogu. Hvala još jednom. Moja gošća je bila Ivana Momčilović-Odobašić. A idemo dalje. U dolini Jadra danas je mirno i bez građevinskih mašina, ali se najavljuju krivične prijave. Kompanija Rio Sava Exploration pokušala je juče da počne rušenje kuća koje je kupila prethodnih godina od meštana Gornjih Nedeljica. U tome su ih sprečili aktivisti udruženja Ne damo Jadar i meštani Nedeljica, tvrdeći da se radovi ne sprovode po zakonu. Ovako su juče oko 16 časova mašine napustile Gornje Nedeljice. Nisu uradile posao zbog kog su dovezene, a to je rušenje ostataka kuća koje je kompanija kupila od meštana prethodnih godina. Sporne su te dozvole, ta rešenja koje je gradska uprava izdala i sporna je ta dokumentacija koju smo mi tražili od gradske uprave još prošle godine u oktobru mesecu, u ovo vreme kada su nas pokušali da izmanipulišu. Oni su nama dali odgovor da je dokumentacija preobimna i da oni to nama ne mogu da dostave. I na tome je i ostalo. Članovi udruženja tvrde da planirano rušenje nije po zakonu i tome se protive. Sa druge strane, gradska uprava Loznice saopštava da sve dozvole postoje. I Rio Sava tvrdi isto. Kompanija Rio Sava je vlasnik zemljišta na kome se radovi odvijaju, a kako bismo sproveli ove aktivnosti u skladu sa zakonom, ishodovali smo sve neophodne dozvole od lokalne samouprave, odnosno odeljenja za planiranje i izgradnju grada Loznice. Radovi na rušenju nisu početak izgradnje projekta Jadar. Rušenje se preduzima da bi se obezbedila bezbednost i dobrobit naših suseda, jer napušteni objekti i kuće nastavljaju da se urušavaju i predstavljaju bezbednosni i zdravstveni rizik. Meštani, dan nakon pokušaja rušenja kuća, najavljuju krivične prijave. Zakonom nije regulisano ovo rušenje. Mi ćemo u toku današnjeg dana podneti krivične prijave protiv kompanije, jer ona je postrekivala prethodne vlasnike da skidanje krovova i devastiranje njihovih objekata. Podnećemo krivične prijave protiv činovnika gradske uprave koji su potpisivali ova nelegalna rešenja i dok se ti postupci ne okončaju, nema rušenja. Sve parcele na kojima se nalaze objekti predviđeni za rušenje su u vlasništvu ćerke kompanije Rio Tinto. Sporno je, kažu meštani, još i što se ne zna gde bi završio otpad nastao tokom rušenja. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Gornje Nedeljice. A šta onda rušenje kuće u Gornjim Nedeljicama znači na duže staze? Je li to vraćanje projekta Jadar na mala ili čak velika vrata? Poznavaoci prilika kažu Rio Tinto nikada nije ni prestao sa radom u Srbiji. Izgradnja brzih saobraćajnica koje vode do Loznice, izgradnja ogromnog trafoa i visokonaponske mreže od Valjeva do Gornjih Nedeljica, izrada gasovoda do Loznice, iako taj grad već ima gasovod. Sve to govori u prilog tome da projekat Jadar kompanije Rio Tinto nikada nije obustavljen, smatra advokat Sreten Đorđević, koji se bavi pravom zaštite životne sredine. Ako pogledate inicijalne akte vlade, kojima se opravdava realizacija ovih infrastrukturnih projekata, onda ćete u obrazloženjima videti da se to radi pre svega zbog potrebe povezivanja Srbije u infrastrukturnom smislu sa lokacijama budućih velikih privrednih objekata i poduhvata. U ovoj zoni nemate ništa drugo osim praktično projekta Jadar. Ono što takođe znamo, to je da na Rudarsko-geološkom fakultetu je trebalo da se održi jedna konferencija u vezi sa projektom Rio Tinto, odnosno projektom Jadra, ali je zapravo odložena da bi se
pretpostavljam, neke stvari još uredile, a i zbog informacije da bi protivnici ovog projekta ušli na tu konferenciju. Dakle, negde imamo te informacije, nikako se nije stalo sa projektom. Đorđević kaže i da ponašanje investitora Rio Sava, odnosno ćerke firme Rio Tinta, takođe ide u prilog tome da oni imaju uverenja da će projekat biti nastavljen, kao i da bi to u nekom trenutku moglo biti formalno obelodanjeno. Vidim da se u javnom diskursu dosta priča o pritisku na vladu. Ja imam utisak da se traži neka vrsta tihe podrške, bar dela opozicije za ovaj projekat. Kao građanin mogu da sudim o tome i da kažem da čak postoje i neke izjave koje donekle relativizuju taj inicijalni izričiti stav većeg dela opozicije koji se protivi, apsolutno protivi izgradnji jednog ovakvog rudnika. Šta na to kaže kopredsednica stranke Zajedno i profesorka biološkog fakulteta, koja je bila jedna od najaktivnijih u borbi protiv projekta Jadar? Stranka Zajedno i još neke stranke iz ove grupacije koje je proevropska i koja organizuje proteste, tražila je više puta da se 38.000 potpisa narodne inicijative protiv iskopavanja litijuma i bora u Srbiji, da se to prosto iznese, kao što zakon nalaže, da se iznese pred Skupštinu. Dakle, mi kao stranka Zajedno apsolutno stojimo na stanovištu da je to tema koja muči građane i da se u Skupštini mora izglasati zabrana iskopavanja. Marko Novičić, Televizija Nova. Idemo dalje. Uprkos tome što zna da novi posao neće naći ni lako ni brzo, Darko Božić, nastavnik tehničke škole u Pirotu, dao je otkaz. Na taj potez, posle 14 godina rada u prosveti, odlučio se zbog nepodnošljivog mobinga od strane direktora škole. Božić nije jedini nastavnik koji se žali da se direktor škole ponaša kao polubog, jer ima zaštitu aktuelne gradske vlasti. Darko Božić tvrdi da se početak mobinga od strane direktora škole poklapa sa početkom rada njegovog udruženja i fondacije, kao i internet grupe Glas Pirota. Ova grupa objavljivala je različite komentare na socijalne teme i kritike na račun rada gradske vlasti. To je vređalo direktora Bratislava Dimitrijevića, jer je njegova supruga predsednica Skupštine grada, a gradonačelnik Pirota blizak prijatelj. Direktor je fotografisao neke moje izjave na Facebooku, onda je štampao moje slike i delio u kancelariji. Cilj svega toga je bio da se moje kolege okrenu protiv mene, a šta je to drugo nego mobbing? Nekoliko puta ispitivala ga je i policija za privredni kriminal, jednom i u školi na poziv direktora. Zato je odlučio da posle 14 godina rada jednostavno ode. Poštovaće otkazni rok i u školi će biti do kraja septembra. Onda sledi izvesna neizvesnost. Dok je ovaj sastav politički u gradu, ja u Pirotu nikad neću dobiti posao i svako ko protiv njih bude bilo šta rekao javno. A javno, ali kroz saopštenje, oglasio se i direktor Bratislav Dimitrijević. Božić je svojevoljnim otkazom predupredio disciplinski postupak koji bi možda doveo do toga da mu škola sama uruči otkaz, tvrdi Dimitrijević. Razlog za pokretanje disciplinskog postupka je taj što nastavnik u školu nije došao 21. avgusta, već 3 dana kasnije. Ako neko hoće da traži baš tako tanane razloge, uvek će naći nešto da vam izloži kao nešto što vi niste uradili. Ja pozivam roditelje i đake da se izjasne o mom radu kroz proteklih 14 godina. U prethodnom mandatu Božićev rođeni brat Milan bio je direktor ove škole. Sadašnji direktor tvrdi da je Božić, zahvaljujući tome, imao privilegije. Ja ga pozivam javno da kaže koje sam ja to privilegije imao, a koje nisu imali drugi profesori. Ja nisam otišao ni na jednu ekskurziju, nemam svoju ličnu kancelariju. Ja ga javno pozivam da kaže kakve sam ja to blagodeti imao u školi, a da su to moje kolege bile uskraćene toga. Eto. I Velibor Nikolić, koji u školi predaje 4 predmeta, ima problem s direktorom, koji mu je već dao otkaz, doduše usmeno, jer je kao i Božić došao 3 dana kasnije. Međutim, pravi problem je, tvrdi Nikolić, to što je na nastavničkom veću konstruktivno kritikovao novi raspored, jer su deca imala po 10 časova dnevno. Ako postoji neka pozitivna stvar cele ove situacije, je da je to ispravljeno. Ali sam taj odnos direktora prema kolektivu, prema zaposlenima je ono što je meni, što je
mene iziritiralo na neki način, jer taj odnos niti je prijateljski, niti je drugarski, već se on odnosi kao neki polubog. Početkom septembra iz ove pirotske škole već je otišao jedan mašinski inženjer. Sledećeg meseca u penziju odlazi i drugi. Božić je treći, a Nikolić bi bio četvrti. To je, kažu nastavnici, četvrtina ili čak trećina kompletnog kadra za mašinstvo, što bi ozbiljno moglo da ugrozi odvijanje nastave. Olivera Saša Kradulović, Pirot, Televizija Nova. Iz Pirota selimo se pričom u Bor, koji je grad u kome opozicija optužuje lokalnu vlast da drži građane u neznanju. Neki od stanovnika grada Bakra kažu da su suženi izborom televizijskih kanala kojim su im dostupni. Vlast sprečava protok informacija. Gradsko veće Bora u poslednje tri godine odbilo je više zahteva kompanije SBB da izgradi mrežu. Novinar Saša Trifunović nije imao mogućnost da u svom domu u Boru uvede kablovsku mrežu koju je želeo. I nije zadovoljan izborom kanala koje može da gleda. Samim tim što su u većem delu grada uskraćeni neki provajderi, samim tim pada u vodu činjenica da neko može da bira između ovog ili onog programa. To se događa u gradu sa drugom najvećom prosečnom platom u Srbiji. Bakra i zlata ima, ali slobodnih informacija je malo. Građani se žale da je Bor u informacionom i informativnom zapećku. Se pojavi neki put i Bor. Da, neki... Znači, po neki put se Bor pojavi na televiziji. Na televiziji. I na RTS i na Pinku. Mislim da je na Pinku malo češće. Internet je mnogo spori. Mi, na primjer, imamo u selu internet, znači to i koči i tako. Ali imate mogućnost da gledate N1 i Novu S? Ne, ja sam na RTS-u. Imam Total. Pa ja sam zadovoljan za sada. Kompanija SBB i ovde je vodila pravnu bitku za dozvolu da izgradi svoju mrežu. Gradska uprava je odbacila prvi zahtev u septembru 2021. Na drugi zahtev stigao je odgovor koji pravno nije ni moguć. Umesto prihvatanja ili odbijanja, grad Bor je izdao dokument u kome stoji negativni lokacijski uslovi. Oni su nas odbili, ali iz nekog razloga u CEO postoji da je naš zahtev usvojen. Mi smo na taj dokument uputili žalbu gradskom veću grada Bora kao drugostepenom organu, navodeći da mi ne možemo iskoristiti postojeću Telekomovu TK kanalizaciju, jer smo se protekli godinu dana obraćali Telekomu, svih naših 7 zahteva je odbijeno. Završilo se tako što je SBB podneo tužbu protiv grada Bora Upravnom sudu. Aktivistu Igora Velića ne čudi takav odgovor SBB-u. On veruje da gradska uprava radi u korist Telekoma, ali ne samo to. Pa ja mislim da je to sve do zapravo da se cenzurišu ili da se ne omogući dostupnost informacija. Jer sada kad imamo taj neki zatvoreni sistem koji je ono cenzurisan, ide vlada i autocenzura, do objektivnog izveštavanja, do nekih konkretnih podataka i činjenica, mi iz Bora teško dolazimo. Opozicija u Boru navodi da se stanovnici tog grada drže u neznanju, da nisu čuli ni da grad za izgradnju akva parka izdvaja 30 miliona evra, a kamoli za afere vlasti na nacionalnom nivou. Frapantno bi bilo, ja mislim, ne znam, Beograđanima možda, kada bi čuli na našim štandovima da meni sugrađani od mene prvi put čuju za, ne znam, Krušik, Jovanjicu, tako velike afere vlasti. Nikad nisu čuli za to. Dok se nešto ne promeni, pojedini stanovnici Bora se snalaze. Ne žele pred kamere, ali kažu da kanale SBB-a gledaju preko aplikacije koju Telekom blokira, ali nalaze način da zaobiđu tu blokadu. United Media, vodeća medijska kompanija u jugoistočnoj Evropi, postavila je Georgea Makrisa za programskog direktora. Iza Makrisa je više od 20 godina iskustva u medijskoj industriji, posebno u području poslovnog razvoja, programske strategije, istraživanja i marketinga. Prethodno je bio na pozicijama direktora programa Hrvatske televizije Nova, direktora ukrajinske televizije 1+1, kao i na funkciji direktora istraživanja i strateškog razvoja RTL Hrvatska.